Danas je 1. april, svetski dan šale i smeha. Nekada se u Pirotu na ovaj dan igrala tradicionalna ona utakmica Debeli mršavi, a i dan danas nas najslađe nasmeju oni filmovi i serijala Žikina dinastija, koji osim što nas nasmeju, oslikavaju i stanje i kako je funkcionisalo nekada društvo. Pa u jednom od delova ovog serijala možemo da vidimo i kako su izgledale omladinske radne akcije. E, 1. april je i dan radnih akcija i zato je moj gost danas član udruženja učesnik omladinskih radnih akcija, Gora Nikolić. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor i to i tekako s povodom. E, pa zašto se baš 1. april obeležava kao dan radnih akcija? To je zbog toga što je 1. aprila 1946. godine tada su počele pripreme za prvu veliku radnu akciju izgradnju pruge Brčko-Banović. Ona je počela mjesec dana kasnije, 1. maja. Pruga je završena već na jesen. Ali su 1. aprila počeli ti pripremni radovi i u znak sećanja na to, taj dan se obeležava kao dan svih radnih akcija, ne samo znači, te akcije za izgradnje jedne pruge. Da, minulog vikenda ovaj dan obeležili ste i u Pirotu i to na lokaciji Božurato. Kako je sve to izgledalo? Pa s obzirom da je eto 1. april ponedjeljak, pretendili smo da je možda bolje da bude neki dan vikenda da bi bio odziv veći. To je pokrenulo upravo ovo naše udruženje učesnika omladinskih radnih akcija, a priključili su se i članovi planinarskog društva. Oni su bili brojni, bilo je preko 40 učesnika. Pravo da kažem, mi smo imali malu nedoumicu kako će ti planinari da se tamo pokažu kao radnici, ja sam prijatno iznenađen, to je sve bilo ok. To su ljudi koji su navikli na prirodu, navikli su na neku aktivnost, makar i na pešačenje. Ovo nije nekakva ultra teška aktivnost sadnjenje borovi sadnica, te sadnice su veličine 10-20 cm. I bez obzira što je teren bio delimično kamenit, to je bilo ne tako teško. Koliko sadnice je zasađeno? Preko 800. I to nije bilo, akcija nije bila preduga, ona je trajala možda nešto jače od 2 sata. Cilj je bio obeležiti taj dan, ali ne samo radi obeležavanja u smislu nekakvog praznika čiji se povod više i ne zna i ne ceni. Sada se umjesto dobrovoljnosti ili dobrovoljnog rada više koristi termin volonterstvo i volontiranje. Toga nema mnogo u društvu starašnjem. Ovo je sada društvo sebičnosti, gledanja interesa. Svi to manje više smo pojačali tu nekakvu želju da vidimo da li će nekakav posao da nam se isplati. Mnogi, znači, ne samo da ne žele da rade džabe, nego mnogi ne žele da rade ni za nekakva sredstva koje oni procenjuju da su im mala. Znači, svi hoće da se rade mnogo. Koliko su se članovi ovog vašeg udruženja odazvali? Rekao ste da je bilo dosta i planinara, članova udruženja? Nas je bilo 10. Sad, znate kako, to su već ljudi u godinama. Neki nisu mogli iz zdravstvenih razloga. Ali mislim da je glavni razlog upravo ta promjena vrednostnih stavova u našem društvu. Dakle, kad god pričamo nekome, pogotovo iz mlađe generacije, da su ljudi išli da mjesec dana rade besplatno, oni misle da nismo bili normalni. A išle su generacije i generacije. Tako je, tako da. I odavde iz Pirota. Da, da. Ono posle rata. Možda su postojali neki praktični razlozi, opet nekakav interes da se ide na akcije, ne materijalno u smislu da se dava plata tamo posla. Ali bili su drugi razlozi, recimo na tim akcijama su postojali i kursevi za razne zanate. Mnogi ljudi su želili da se odlepe od svog dotadašnjeg zanimanja, to su pre sve bili seljaci. Znači, Jugoslavija je bila seljačka zemlja. Posle 45. godine nova vlast je krenula u intenzivnu industrializaciju zemlje, bili su potrebni radnici, da imaju bar nekakve takve kvalifikacije, i neki kursevi su već na samim radnim akcijama bili organizovani, pa su ljudi, neki ljudi su sa radnih akcija išli direktno u fabrike. To je bio jedan od razloga. I još je bilo nekih razloga, da sad ne ulazim u njih,
To se, to otprilike trajalo do sredine 60. godine, izgradnja autoputa Brastad isto bio zadnja takva velika akcija koja je maltene bila državni projekat. Posle su pravljene opet akcije, ali su bile manjeg obima i već su se bile spuštene na nivo opštine i omladinske organizacije koje su u njima radile. Ali smo imali mi, pored ove velike savezne akcije Pirot od 80. do 86. godine, imali smo i mi lokalnu akciju više godina u Gornjem Visoku. Tamo se pošumljavalo, neka su bili smešteni u šumskoj kući u Širokim Lukama, a neki put u kasarni pograničnih jedinica u Visočkoj Ržani. Vojnici su išli po šatora, brigadiri su bili u zgradi i tu su isto mladi učestvovali bez ikakvog interesa, po mjesec dana se radilo i radilo se ozbiljno. Oni koji ne znaju taj period, odnosno nisu išli na akcije, oni misle da su mi tamo nešto, ajde da kažem, malo u žargonu zezali. Nikakvog zezanja nije bilo. Prvo, mi smo stajali u 4. Na to sad ljudima jasno, u 4 smo steli i posle jutarnje gimnastike doručka odmah se išlo na trasu. Radilo se do 12:30, bilo je užina negde oko 10, posle toga povratak u naselje, ručak, kratak odmor, lična higijena i opet sada društvene aktivnosti. Znači mnogo kurseva, kulturno-zabavnih aktivnosti, sportskih aktivnosti, neće biti vremena da sve to pobrojimo. Dakle, jedan intenzivan život i tu se vidjela ona možda druga dimenzija tih organizacija, to je njihov vaspitni karakter. Da, sada ovo je bila i prilika da se vi negde prisjetite svega i evocirate sećanja i vi kao nekadašnji učesnik radnih akcija, postoji li neka koju posebno pamtite iz nekog razloga? Pa znate kako, sve su, za svaku me veže po nešto interesantno. Skoro da sad u mnoštu tih detalja teško bi izdvojio baš neki. Jeste li pohađali neki kurs na nekoj radnoj akciji? Ili ste naučili nešto novo, pretpostavljam? Ja sam već imao namo neka zaduženja na tim akcijama, pa sam više bio organizator tih aktivnosti nego njihov, ajde da kažemo, korisnik, ako tako možda se kaže, znači da sam pohađao. Ali dakle, imali ste neka dodatna zaduženja, osim što ste radili, to je negde bio cilj, pa ste stekli i neke druge veštine. Tako je, tako je. Tom prilikom. Imali ste podršku ove godine takođe u organizaciji obeležavanja ovog dana, osim planinarskog društva? Da, tu je Srbije šume, dakle, ne može neko da sadi nešto na svoju ruku bilo gde, ni na privatnom zemljištu, pa ni na državnom. Srbije šume je tu bila apsolutno uz nas, to nije prvi put da mi obeležavamo na taj način 1. april. Obezbijene su sadnice, bile su dva radnika šumskog gazdinstva, ili sad, kako se to kaže, Srbije šume. I to je sve bilo maksimalno dobro. Odabrane lokacije koje je, kako je objasnio inženjer Darko Đorđević, koji je površina koja je pre 16 godina preživjela požar ozbiljan, tako da smo mi tu, da kažemo, površinu probali da sada dodatno oplemenimo. I mislim da će nešto sigurno da bude od koristi. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama. Poštovani gledaoci, čuli ste dakle i ove godine obeležen dan radnih akcija u Pirotu i to akcijom pošumljavanja i jedna prava akcija u znak sećanja na one kakve su bile nekada, ali i u znak podsticaja da treba da ih bude što više i danas i u narednom periodu.